Akcije se nastavljaju dok se akcije nastavljaju. Let's go, motherfuckers. Idemo na kave. Mora ima monitor, brate, da vidim šta radim. Koliko je pojačano. Jebi ga, ako ide u crveno, ja se mogu malo smanjiti, nije mi problem. Evo ga. Šta ja znam. Svaki put je malo drugačiji. Stari moj. Nekad algoritmi funkcioniraju. Electric Purge se zove band. Pisma se zove Insane. I isto su bacili, brate, to na Face. Tako da je, vidiš da ja visim, onda mi tu tamo dođe ovih sve. Cool. I osim što mi se ljudi jave, ljudi moji kad mi šaljete audio materijale, ja ću morat neku drugu šemu, stvarno volim raditi recenzije na videa. Kad mi audio materijal priznajem možda samo ekstra uzak krug da to sad napravim. Ali ću napraviti sigurno neku šemu gdje ću samo raditi recenziju na audio materijal pa ću postaviti u neku drugu playlistu ili nešto ću napraviti. Ili ćemo ići na web stranicu na neku šemu. Što sam ti ja? Da, ljudi moji, eto ti opet kažem, Facebook mi izbacija, idemo poslušat. Band se zove Electric Purge, da, to sam već rekao, šta ja zajebajem. Papa Roach. Top. To mi radi. Jebem ti mater. To, brate. Jebem ti mater. Ne mogu vjerovat. Ne mogu, to, brate. Hoću pit s ovakvim ljudima. Predobro. Naši ljudi, brate. Znači ovo je sve na basu, jel? Nema gitarista. Vidim bubnjara i basistu. Sad čekam samo onaj dio. Da, ja ne vidim gitarista. Predobro. Bas i bubnjar.
Ja čekam samo zadnji dio onda. Bravo. To! Koje iznenađenje! Jebate. Fuck. Ne mogu fucking vjerovat. Koja energija je. Predobro. Uvod mi je predobar. Sve je predobro. Da. Čim sam te vidio patike, zna sam da će biti dobro. Aj, jebate, dobro je. Nema šta, ovo je vrhunski, jako iznenađen. Ne mogu fucking ne mogu vjerovati. Bravo ekipa. Idemo. Pretplata. Like. Kaos. Idem ja sluša opet. Hell yeah. Vidimo se.